se Samira Salihović, živim i radim u Sarajevu, u Mostaru i u Bosni i Hercegovini. Skoro 15 godina bavim se izradom predmeta od prirodne kože. Uglavnom su to ženske torbe, kajševi, nakit, slično. Moj brend se zove Sasso Mange. Sasso Mange je specifičan po tome što koristi jako puno živopisnih boja. Tako da je svaka torba, kao i svaka žena, poprilično unikalna. Ukoliko vam se dopada moj rad i ukoliko ste zainteresovani, možete me naći na OCrafteru. Hvala OCrafteru.